Dragi moji prijatelji, siguran sam da niste baš upućeni u to šta se jelo na Titaniku pre nego što je potonuo, a siguran sam da niste znali i da se pio karlovački bermet. Sve to i neke mnoge druge lepe stvari reći će nam Tamara Ognjević, današnja gošća, Mr. Kitchena. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Ti si istoričar umetnosti, ti si književnica, a pre svega i nekako razlog zašto si došla u ovu emisiju, zašto sam te pozvao, jeste da si... Ajde, ako mogu tako da kažem, izumela novu granu, a to je gastroheritologija, je li tako? Tako je. Šta je to? Pojam heritologija se odnosi na nauku o nasleđu, a gastroheritologija je skraćena od gastronomska heritologija, odnosno nauka o gastronomskom nasleđu. Obuhvata jedan, to je jedna sintetička metoda i obuhvata čitav niz, da tako kažemo, postupaka različitih nauka. Od istorije, istorije umetnosti, gastronomije, naravno, vrlo ozbiljne istorije hrane, kulture obedovanja i različitih polja koje se tiču filozofije, književnosti i mnogih drugih disciplina. Sve zavisi šta je tema istraživanja. Ti si osnivač Artist centra, je li tako? Tako je, ja sam jedan od osnivača Artist centra. Artist centar je pre svega centar za istoriju, teoriju i menadžment umetnosti i okuplja jednu lepu ekipu saradnika iz različitih oblasti. Radimo razne istraživačke projekte, predavanja, prezentacije, studijske programe i tako dalje i tako dalje. Postojimo 9 godina, znači mnogo toga ima, kako bih rekla, što je umeđu vremena urađeno. Ono što je meni kod tebe, recimo, veoma interesantno i ono kako sam te upoznao, jeste ture kroz Beograd, a ne samo kroz Beograd, ti praviš i ture, istorijske ture u čitavom svetu, čini mi se. Pa šta je generalno zamisao moja bila? Naši ljudi danas jako puno putuju i to je divno i fantastično, a uvijek mi je bilo tužno kako ljudi vide u svetu sve i svašta da je divno i stalno misle da je to lepše nego kod nas. I onda sam prosto osjetila potrebu da ljude, upoznajući ih i sa materijalnim nasljeđem, sa različitim spomenicima, crkvama, freskama, palatama i naravno kroz ovaj dodir ovog gastronomskog nasljeđa i drugih formi, muzika je takođe, muzika, igra je domen nematerijalnog nasljeđa, u stvari pomognem našim ljudima da pre svega upoznaju našu zemlju, da upoznaju gradove u kojima žive i da onda imaju u stvari pravi uporednik. Ja uvijek u šali kažem da, tačno, mi nemamo Eiffelov toranj, ali Eiffelov studije u Srbiji projektovao preko 200 mostova. Da li to znam? To nemamo pojma. E, ja sam danas rešio da ti napravim jedan napitak za dobro raspoloženje. Može? Može, naravno, uvijek sam za dobro raspoloženje. Dobro, gledamo upravo namirnice na ekranu. Dokazano je da čokolada može da popravi raspoloženje, ali morate da budete vrlo pažljivi sa tim. Ne znam da li si znala, ali samo 15 grama čokolada je u stvari dovoljno da bi popravilo raspoloženje, sve ostalo ide u stomak. A ja ne znam da li si ti znao i možda naši gledalci jednu vrlo važnu stvar, a to je da su poznati belgijski čokoladijeri dokazali zašto čokolada zapravo mnogo bolje i brže deluje na žene nego na muškarci. Zašto? Pa zato što je naša telesna temperatura usled hormona i ovulacije koju sve žene imaju, nešto što naše telo čini za nijansu toplijim od muškog tela. Tim pre se čokolada brže topi u našim ustima i brže se hemijski povezuje aktivirajući hormon sreće, serotonin. Uostalom, kad si video muškarca u depresiji da plaće u čokoladu, to obično rade žene, muškarci plaću u rakiju ili u pivo. Tako je. Evo ja ću sad samo da uključim da nam se smuti ovaj naš lepi smuti za raspoloženje. Evo ga, gotov je. Ti ne bežiš od slatkog, je li tako? Ma ne, pa ja trenutno vodim jedan transdisciplinarni projekat koji se zove Poslastičarnica i nema šanse, ja sam u šećaru. Unoliko. E, sad ćemo da probamo ovo. Ja sam stavio ovde crnu čokoladu, pa je malo kao zdravije nego inače što ljudi generalno rade, ali živali i dobrodošli još jednom u Mr. Kitchen. Bolje te našla. Ja imam tu jedan mali dodatak. Znaš, stalno pričamo o tome šta je zdravije, koje količine i tako dalje. Ali ono što mene fascinira je da niko zapravo ne pominje činjenicu da te kalorije treba potrošiti.
Nešto možda može da bude, znaš, što bi rekli arheobotaničar i moj dragi prijatelj Aleksandar Medović, koji vodi jedan sjajan vrt u Muzeju Vojvodine, on kaže, kod nas ne postoji tako nešto kao zdrava i nezdrava hrana. Odnosno, postoji jestiva i nejestiva hrana. Znači, nikada niko ne pomene da mi treba u stvari malo da se pokrenemo, malo da hodamo i malo da sve to sagorimo. I da potrošimo malo te kalorije koje smo... Doduše, može to da se radi na mnogo romantičniji način kad su u pitanju ovi čokoladni afrodizijaci. Ja mislim da je pravo vreme da krenemo u kuhinju i da pravimo neka super jela sa Titanika. Može? Može. Kako ti se sviđa smuti? O, fantastično. A, dobro. Znači, sad smo u dobrom raspoloženju, je li tako? Apsolutno. Šta je prvo jelo koje pravimo? Ajde, kad smo već počeli od slatkog, da počnemo sa slatkim i da napravimo nešto što se jelo na Titaniku, što je jela prva klasa, tu moramo napravimo strašnu razliku, nisu svi jeli isto. Znači, Waldorf puding je prvo jelo koje pravimo u Mr. Kitchen misiji. Tako je, tako je. Gledamo namirnice upravo sada. Waldorf puding, direktno sa Titanika u emisiji Mr. Kitchen danas, Tamara Ognjević. Ali šta nismo rekli? Nismo rekli suštinsku stvar. Sloba kuva, ja sufliram. Zašto? Da bismo ispričali što više zanimljivosti iz ove priče. Tako je. Što će reći, prvo što treba da uradim jeste ja seckam ove jabuke. Tako je. I to rekla si na malo krupnije. Tako je. To je ta veličina. To je ta veličina, dobro. Hoćemo da dobijemo jednu osnovu. I da kažemo i ovo. Znači, rekao smo malo čas na Titaniku, nisu svi jeli isto. Procedure u kuvanju su mnogo kompleksnije, naravno, nego danas. Pre svega zato što ne postoje takva tehnička pomagala kakva postoje danas. Ali ono što je bitno, mi znamo kako se zvao čovek koji je sprovodio ceo ovaj koncept za kompaniju White Star. Zvao se Jean Rousseau, zamalo kao čuveni filozof. Jean-Jacques Rousseau. Nažalost, potonuo je sa Titanikom, ali bio je zadužen, jer pored klope za prvu klasu, znači, koja je bila u redovnoj ponudi Titanika, postojao je na Titaniku restoran Olimpik, gde se dodatno jako puno plaćalo da bi se jela određena jela. Mogu da stavim naravno, se unutra. Sve istovremeno, to je suština. I stavljam i grožđe je, unutra, je li tako? I džumbir, hoćemo malo rendanog džumbira. Rendani džumbir ide unutra, je. Dobro. I da li još nešto ide u, ne, u sve ovo? U ovom trenutku prvo malkice dinstamo, onda ćemo dodati jedno dve onako glamurozne kašike šećera. Jer tamo i to je sve bilo glamurozno. Tako je. I to belog šećera, pošto se čovek nije nekoliko hiljada godina borio da dobije beli šećer, tek onako. Znači, bela je vrlo popularna boja u gastronomiji 19. veka. I nekad je šećer bio jako skup, zar ne? Bio je fantastično skup i vladari i bogati ljudi kroz vreme su dokazivali da su imućni time što su pravili prave šećerne bankete sa skulpturama od šećera i pokazivali da to mogu da plate. Naš sledeći korak je prvo zagrejemo mleko. Zagrejemo mleko. Ja ću za to vreme da uradim sledeću stvar. Jer meni se sviđa ovo. Ti mi pričaš neke zanimljive priče i ja ovako kuvam, ja uživam. Pa to jeste poenta dobre kuhinje, da imaš jedno koji kuva i drugo koji zabavlja. E, dobro, hoćeš ti... Znači, evo, ja ću da nam... Resmijel, ja zagrevam mleko ovde. Da, ali poenta je da ne preteramo sa zagrevanjem mleka, ono doslovno treba samo da prostruji. Dakle, stavljam mleko unutra. Tako je, moram da razočaram sve ljubitelje zdravih, ovih takozvanih zdravih mleka biljnih. Dobro. Jer ova stvar može zaista se napravi samo sa kravljim mlekom, zato što ono posjeduje neophodnu masnoću i hemijski sastav koji omogućuje ovu vrstu vezivanja. U suprotnom bismo morali da dodamo razne elemente koji povezuju. Da. Reci mi, koliko je jela generalno bilo na Titaniku? Ja sam čuo da je bilo nekih 25 gangova. Pa smatralo se i bogati ljudi onog vremena žele da se naravno pokažu i ako 25 vrsta jela nije na stolu, znači mi nemamo, nažalost, sačuvan originalni meni, ali znamo šta je White Star kompanija nudila u tim svojim paketima. To je bilo zaista jako kompleksno, jako obimno. Kuhinjom dominiraju šefovi koji su Francuzi i Italijani. Italijani mahom kao pomoćno osoblje u kuhinji. Ali ja moram da te pitam jednu jako interesantnu stvar koju sam čuo o Titaniku. Možda nije baš za ovu emisiju, ali prosto moram da te pitam da li si čula za to i da verovatno jesi. Da li se uopšte o tome priča? Kaže, White Star je rekao svojim zaposlenima, ako dođe, ne daj Bože, do nekih nesreća, Italijani se zatvaraju u kabine i ne puštaju se na polje. To je jedna od legendi koja je vezana za Titanik. Da li je to moguće? A objašnje, pa da u našem vremenu je neke stvari vrlo teško shvatiti. Nećemo puno to da
kuvamo. Nećemo, znači ovo je gotovo, je li tako? Smo stavili šećer, imamo šećer. Šećer, koliko šećera stavimo? Dve velike supene kašike šećera. Dve velike supene kašike stižu odmah. Hoćemo da se to malo karamelizuje, pogotovo što smo koristili ove Granny Smith jabuke koje su malo kisele. Znači, još jedna kašika ovde ide. Tako je. I malkice, znači, poenta je da nam se ne zalepi ništa za tiganj. Znači, sada samo treba da karamelizujemo malo. Tako je, nismo preterali. A mleko se već polako im zagreva. Nismo preterali, malo ćemo mleko da pomaknemo samo. Aha, dobro. Da se ne bi pregrijalo i ćemo onda bukvalno skuvati ova jaja, to nije ideja. Hoćemo da dodamo malo muskatnog oraščića kad pomeriš sa vatre tiganj. Evo, evo ga ovde. Znači, evo ga muskatni oraščić. Hoćemo da dodamo kap jednu vanila, ostalu vanilu ćemo da stavimo. Znači, evo ga. Stavljamo verovatno u mleko, je li tako? I vraćamo na vatru. Vraćamo na vatru i sad ćemo... Sad ćemo, miriše fenomenalno, zaista. I sad ćemo tu količinu da prebacimo u ove naše posude za takozvano kuvanje u toploj kupki. Kuvanje u toploj kupki. Znači, prebacujem sada ovo ovde. Pola u jednu, pola u drugu posudu. I to treba da kažemo gledalcima da im trebaju dve ovako vatrostalne posude. Dobro. Ovo će, boga mi, da bude prilično onako... Oće. Može to da se pravi i u manjim posudama. Znači, slobodno sipe sve. Da sipam sve, da? Da, slobodno sipe sve. Dobro. Može da se pojavi ovaj... To je ovako jedna vrlo interesantna poslastica koja nam pre svega pokazuje da je u ono vreme sve moralo termički da se obradi, uključujući i evo ovako ćemo sada da pomerimo. Dobro. I da stavimo. I sada, pretpostavljam, u mleko stavljamo i... Ne, prvo idemo u rernu. Ovo prvo ide u rernu, sipamo vodicu ovde. Sipamo vodicu, stiže vodica, evo sad ćemo da sipamo vodicu. Jer je ideja da dobijemo jednu... Jedan poseban proces kuvanja u vodenoj kupci, u rerni. Zašto? Zato što će to da pomogne da se ovaj puding, znači ovo što ćemo sad napraviti i čime ćemo zaliti Waldorf, da se to lepo, slobodno da ogrezne, jer bukvalno se cela... To je otprilike to, jel da? Tako je. Može još, slobodno. Da se kompletna poslastica bukvalno ukrčka. Napari, tako i u stvari ukrčka, da. Jer šta će se dogoditi? U stvari dogodit će se jedna... Kuhinja je pre svega hemija. Znači, dogodit će se jedna fina hemijska reakcija u kojoj se ništa neće zalepiti. Taj puding može bukvalno da se... Ne, još. Moramo da zalijemo. Zalivamo sa... Imamo mleko. Dobro. Koje smo... Vratit ćemo ga na vatru. Samo smanji. Evo ga, smanjeno skroz. Imamo vanilu koju treba dodati mleku. I... najcenjeniji začin srednjeg veka, cimet. Stavljamo sve unutra. Tako je. Stavljamo sve unutra i sad lagano. Lagano stavljamo unutra i mešamo. Uz neprekidno mešanje, možemo čak koji ima ovaj klasičan šporet, jer poenta je da se cela priča da ne skuvamo ta žumanca. I moja topla preporuka, naravno, uvek kad radite sa žumancima, radite sa žumancima, odnosno jajima koje su zagrejane na sobnoj temperaturi. Zato što se onda u hemijskom smislu jaje lepo ponašaju, neće se raspasti i neće doći do onog naglog toplo-hladno, pa da to krene da se zgušnjava. Generalno, znači, ako nemamo tu, ako nas baš mrzi da stavljamo vodu pa staklenu činiju preko i tako, možemo u vatrostalnu, je li tako? Ali neće ispasti isto. Neće ispasti isto. Ovo je jednostavno delikatesko delicija koja zahteva malo strpljenja. Nešto smo možda malo izgubili u ovom našem vremenu. U ovom ludom vremenu. Tako je. Zahteva strpljenja, ali naravno ovakve stvari se ne spremaju svaki dan. E, sad ćemo da ga sklonimo. Nećemo da skuvamo jaja skroz. To je to, jel' tako? Dodat ćemo jedan kap cimeta, mada nam ovaj cimet služi posle za... Kap cimeta. Služi nam za... Moram da kažem da su jako zgodne ove posude za dekoraciju. Malčice samo. Možemo još malo da promešamo. I sad stavljamo sve, jel' tako? Sad ćemo zaliti ove naše jabuke i suvo grožđe tom. Evo ga. I zalivam sve, znači, do kraja. Ostavimo malkiće da se vide. Tako je. Da bude onako lepo dekorativno. To će sve da se poveže, jeste. Da se poveže, da bude dekorativno. Možeš malo vamo, super. To je to. Ide odmah u rernu, je li tako? Ide u rernu. E, pomoći ćeš mi, molim te, da otvoriš rernu, pošto je sad ovo jedna instalacija prilična. Naravno. Koliko stepeni? Pa znaš šta, neka umerena temperatura, ne bih preterala. Znači, do 100, ajde da kažemo...
70, 80, znači poenta... I na koliko minuta? Pa otprilike 20 do 25 minuta. Vidjet ćemo kad krene da se, on se formira, ona se bukvalno stegnu. Stegne kao kad pravite musaku. To je vrlo sličan zaliv kao zaliv za musaku, samo što je sladak. Ja mislim da imamo sad sasvim dovoljno vremena da idemo na drugi recept. Apsolutno. Kako se zove drugi recept? By all means. Šta smo odlučili? Hoćemo da pravimo onog famoznog lososa u sosu musli? Ja mislim da sam spreman za lososa. Namirnice gledamo sada. Poširani losos u muselin sosu. Još jedno jelo koje se jelo na Titaniku davne, davne. 14. aprila 1912. da budemo skroz precizni. Toliko. E, ovo što prvo treba da uradimo jeste da u stvari... Mora da se pripremi jedan bujon. Dobro. Od povrća i sa čašom suvog stonog belog vina. Znači da se doda biber, da se doda so, da se to lepo skuva, povadi se svo to povrće i tek onda spuštamo lososa. Mi smo već bili vredni pa smo ti skuvali jedan bujon, da ne moramo sad sve to da radimo. Tako da se ovde već kuva bujon i ovaj sledeći korak koji ja treba da uradim jeste da spustim ovaj divni losos u bujon da se malo blanšira. Dok ti to budeš radio, ja ću da pripremim muselin sos. Šta je muselin sos? Muselin sos je jedan ovako fini preliv. U 19. veku su sve te stvari na bazi jaja i majoneza jako popularne. Znači, to je jedan fini, lagani, da tako kažem, preliv koji se sastoji od jaja. Koristi se neutralna pavlaka za kuvanje, maslac, dodaje se malo limuna, malo soli, malo bibera da dobijemo jedan fini twist. Inače je poznata ta, da tako kažemo, kuhinja bele poka kao nešto, kako bi to rekao čuveni francuski filozof Michel Onfray, da su ljudi stalno maskirali stvari i pravili se da ne jedu to što u stvari jedu. Molim te da mi ispričaš priču o Guggenheimu. Molim te. Da, jedan od zanimljivih podataka, a dok to radim, ja ću ta malo lagano, evo ako ćemo, meni je potrebna ona krpa koju mi je ukrao glavni asistent. Mr. Kitchen. Znači, muselin sos se kuva na pari. Dakle, Benjamin Guggenheim, otac čuvene kolekcionarke Peggy Guggenheim, jedna od dama koja me je inspirisala kao istoričara umetnosti, inspiriše me i danas, je gospodin koji je, nažalost, potonuo na Titaniku. I šta je interesantno, kao pravi kavaljer, veliki milioner, njujorčanin, je svoju tadašnju ljubavnicu ispratio na brod za spasavanje, a on je sa svojim sekretarom obukao smoking, naručio muziku, naručio najskuplji konjak koji imaju na brodu i potonuo kao pravi džentlmen. A ljubavnicu spasao. A pa što? E, šta je čovjek? Mogu da te zamolim da mi dodaš malkice pavlake u ovo? Malkice pavlake ide u sos, jel tako? Tako je. E, to? Još malo. Još malo. Dobro je. Dobro, mislim da je to okej. Znači, moramo to mutiti sve vreme. Zato ja namerno... A ko su bili svi ti poznati ljudi koji su potonuli zajedno sa Titanikom? Pošto je tamo bilo gomilo nekih... Bilo ih je puno. Uglavnom je reč o milionerima, bogatim ljudima, jer je to bila jedna promo, da tako kažemo savremenim jezikom, malkice putera, moliću dok pričamo. Malkice putera. Ovo je jedna promotivna... Da, da, isto u sos. Još malo. 19. vek voli masne stvari. Još malkice. Još malo. Još malkice. Znači, pošto je bila jedna promotivna vožnja, brod je, kao što znamo iz brojnih filmova i dokumentaraca, najavljavan kao nešto najskuplje i najekskluzivnije ikada viđeno do tada. Izvini, samo da te pitam, ja mislim da je ovo gotovo već. Jeste. To već može da se vadi. Znamo to po tome kako losos karakteristično promeni boju. E sad, ono što je jako bitno, a ono što si mi rekla, na Titaniku se ovo direktno iz blanširanja iz vode stavljalo na tanjer za serviranje. Međutim, mi smo malo uradili twist, pošto nećemo baš da bude vodenast losos, stavili smo ga na papir za upijanje. Tečnosti. Izvini, prekinuo sam te. Ne, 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 sve je okej. Tako da je bilo pitanje prestiža. Znaš, otići na Titanik i naravno ljudi koji su hteli da budu viđeni, to je bilo novo čudo tadašnje brodogradnje, novo čudo transporta i svega ostaloga. Malo ćemo sada ovo da ohladimo, nećemo da nam se skuvaju ova jaja. Više, završili smo sad sa sosom, je li tako? Možemo ovo da skinemo. Sosu ćemo sada, tebe ću da zamolim da dodaš malkice limuna. Evo, ja ću da upotrebim jednu... Evo ga, malkice soli samo. Malkice soli. Malkice soli. Morska sol može. Može. Ti samo reci koliko. Morskom solju samo ne kiseliti kupus. E, dobro je, dobro je, dobro je, nećemo više. Jer to prosto morska sol ne može da izdrži.
I da ćemo još malkice, malkice nad paru ćemo da stavimo da nam se Malkice nad paru, ok, vraćamo ovo. Ko što rekao... A ja ću da to vreme samo da ti sečem i krastavac, jel tako? Treba ti krastavac, dobro. U kuhinji je sve hemija, znači jako je važno u celoj priči da to znamo. I kad nam se neki sastojci ne ponašaju kako treba, pogotovo ova vrsta kulinarstva, te visoke gastronomije, bele poka, zahteva strašnu koncentraciju i strašan... Šta se pilo tada, sem karlovačkog čuvenog bermeta koji je uvežen? Slušaj, moram i to da ti kažem. Mi znamo da je taj bermet stigao na Titanik, ali ne znamo da li je konzumiran. Današnji savet dana je prestanite da ljuštite povrće. Najveća koncentracija nutrijenata je upravo u kori. Povrće kao što je krastavac, šargarepa, špargla i tako dalje uopšte ne moraju da se ljušte. Sve što treba da uradite jeste da nabavite jedan sunđer koji će služiti samo tome da očistite dobro povrće. I evo, mali deo onoga što je Pier Rousseau, glavni kuvar na Titaniku, spremao svojim gostima, je li tako? Ovo je zaista jedan mali deo. Ovo je zaista koliko da smo provirili nosićem u kuhinju s vrata. Znači, koja je bila velika, kompleksna, sa mnogo zaposlenih i tako dalje. Ali takođe mislim da za kraj treba reći gledaocima i sledeće. Ovo je sad beskrajno pojednostavljena varijanta 21. veka. Da smo zaista na Titaniku, imali bismo i sa levi i sa desne strane užas od esega, raznih viljuških, kašika i tako dalje. I za 19. vek se vezuje neuroza viljuške. Upravo zato što su ljudi pokazivali koliko su kulturni time, da li su znali ili nisu znali da koriste taj pribor. Moram da dodam da ti začinim emisiju nešto iz ovog podneblja nije bermet. U to isto vreme nastaje i srpski mit o zlatnim viljuškama u srednjem veku. To mi objasni, jesmo zaista jeli zlatne viljuške i to sve kako? Mi imamo te viljuške u raznim nalazima i tako dalje, ali nije to ni upola izgledalo tako pompezno i svečano kao što ga mit opisuje. Ali u stvari, u vreme kada nastaje i praktikuje se ova kuhinja, nastaje i Evropa nacija, znači i svi ti narodi žele da pokažu da su u nečemu vrlo, vrlo posebni. Francuzi se naravno pojavljuju kao dominatori kad je u pitanju gastronomija, a i mi koji se oslobađamo u to vreme polagano turske okupacije, želimo da i mi kažemo da smo nečemu izuzetni, a da je Evropa prepozna to i onda kažemo, ali kod nas se jelo zlatnim viljuškama, jer fenomen neuroze viljuške, ljudi su zaista doživljavali ogroman stres sedajući za sto, jer su se plašili da ne ispadnu nekulturno. Još samo jednu stvar mi reci pa da završamo emisiju, a to je pozvana si u Francusku, je li tako, na jedan jako bitan događaj. Tako je. Ja sam prvi istraživač odavde koji je dobio poziv od Evropskog instituta za gastronomiju. To je ono što bi rekli klinci krem de la krem, vrh piramide u ovoj oblasti kojom se ja bavim. I ja sam u turu u novembru ove godine i pričam o emancipaciji žena kao faktoru rizika za gastronomsko nasljeđe unutar krsne slave. Svaka čast. Žena, enciklopedija, danas kod mene u emisiji. Bila, hvala ti puno na svemu. Bilo je meni zadovoljstvo, bit će mi zadovoljstvo i da te ugostim neki drugi put. Mislim da je vreme... Doći ću sa zadovoljstvom, ali mislim da moramo snimiti bar jedan serijal. Jedan novogodišnji editorijal. Vidimo se i u sljedećoj emisiji Mr. Kitchen. Već sutra mi navaljujemo na jelo. Prijetno. Hvala. Današnja emisija će biti prepuna nekih dobrih, zanimljivih recepta. Nekako sam koncipirao današnju emisiju kao fast food u kućnoj varijanti. Prvo na redu jelo koje danas pripremamo u emisiji Mr. Kitchen jeste lisnati tart sa paradajzom i sa slaninom. Ono što prvo treba da uradim jeste da razvijem lisnato testo. Takitos con pollo, hrskave tortilje sa piletinom. I evo ga, danas u emisiji Mr. Kitchen fast food na način Slobe Stefanovića. Namerno sam napravio emisiju o fast foodu da vidite da i ovaj fast food koji je praktično nezdrav može ipak da bude zdraviji od svega onoga što možete da kupite na ulici.